Pa ja se još jednom zahvaljujem na poverenju i veoma mi je drago i zaista velika čast i odgovornost da sam izabran za prvog gradonačelnika Pirota. Zaista je veliko zadovoljstvo da kažemo da je Pirot postao grad i ja se nadam da će sledeći gradonačelnik biti biran direktno od naroda jer mislim da to ljudi zaslužuju. Sa druge strane, kao što vidite, kod nas nema euforije, svesni smo šta nas čeka u narednom periodu, znamo kako smo vodili grad i da ima puno izazova u vođenju grada, ali se nadam da ćemo sve te izazove uspešno prevazići. Želim da čestitam i zameniku gradonačelnika i zameniku predsednika Skupštine i članovima gradskog veća. Mislim da ćemo biti dobar tim koji će u narednom periodu funkcionisati baš upravo, kao što sam rekao, timski i da ćemo zajedno podeliti odgovornost u vođenju grada, jer ima za sve posla i za sve one koji žele da učestvuju u vođenju grada i daju konkretne predloge, tu mislim i na opoziciju, mislim i na one koji imaju konekciju sa republičkim vlastima i ministarstvima i na narodne poslanike, za sve njih ima mesta ukoliko su dobronamerni i ukoliko žele da pomognu gradu, da grad napreduje. Pa ja sam malo iznenađen napuštanjem sednice, dakle na konstitutivnoj sednici se nisu snašli, nisu glasali za statut grada, na izbornoj sednici umesto da kritikuju ili raspravljaju o predloženim kandidatima i predloženom programu, oni su tražili neku vrstu alibija ili povoda da napuste sednicu, našli su po meni vrlo tanak argument, a to je nedostavljanje zapisnika sa prethodne sednice. Često se posle konstitutivne sednice odmah saziva i prva redovna sednica po ubrzanom postupku, tada i nije moguće dostaviti zapisnik i uvek se održava bez ikakvih problema, tako da ne razumem njihove poteze, ali mislim da bi u narednom periodu trebali da budu konstruktivni. Prvi potez novog rukovodstva će biti da nastavimo, odnosno da ljudi koji ne poznaju planove i programe javnih preduzeća se upoznaju sa njim, da izvršimo kratku retrospektivu šta je rađeno u proteklom periodu, kako funkcioniše budžet, da od direktora javnih preduzeća zatražimo izveštaj presek stanja u realizaciji njihovih planova i programa, da ako je potrebno izvršimo korekciju nekih planova i programa na već narednoj skupštini u junu, gde očekujem izbor predsednika i članova upravnih i nadzornih odbora javnih preduzeća i ustanova kulture i onda naravno da po prioritetima nastavimo da funkcionišemo i da radimo. Mislim da gradska administracija u Pirotu je već uhodana, da je budžet dobro usvojen, da se dobro realizuje, da planovi i programi javnih preduzeća takođe, koliko smo ih pratili, koliko sam ih ja pratio u toku ove godine, idu svojim tokom i da neće biti nekih većih problema da se ljudi uklope u sistem, da daju svoje predloge i da nastavimo da radimo onako kako smo radili u prethodnom periodu. Ako mislite na podelu na opštine, neće biti, dakle, funkcionišemo kao jedinstvena gradska uprava, neće biti povećanje administracije, jedino ćemo u narednom periodu razmotriti uvođenje komunalne policije, ali mislim da i tu neće biti nekog povećanja administracije. Poštujemo maksimalno broj zaposlenih koliko nam je odredila vlada Srbije. Čak, kao što znate, mi smo jedan od retkih gradova koji ima manjak radnika i u podeli radnih mesta i sistematizacije po javnim preduzećima smo odobrili određeno zapošljavanje, ali potrebno je da uredba vlade Srbije o zabrani zapošljavanja prestane da važi i da dobijemo saglasnost ministarstva, pa bi u nekim javnim preduzećima gde za to ima povoda, smisla i potrebe zaposlili neke ljude, u gradskoj administraciji za sada nema potrebe za povećanje broja radnika. To je najveći izazov Srbije, pa naravno da će biti i najveći izazov naše grada. Ja mislim i vidim da to ide u pozitivnom pravcu. Kao što sam rekao u ekspozeu, nas će u narednom periodu mučiti nedostatak zemljišta, s obzirom da industrijsku zonu koju smo formirali, tamo više nemamo slobodnog zemljišta, a nemamo ga zbog toga što smo sve rasprodali potencijalnim investitorima. Znači, želimo da proširimo industrijsku zonu, da sarađujemo sa slobodnom zonom, da formiramo nove industrijske zone na novim lokacijama i zaista očekujem dobru saradnju sa Mišelinom, s obzirom da prisustvo jedne velike multinacionalne kompanije u gradu kao što je Pirot, jeste dovoljno dobar argument da dolaze druge kompanije, ali dovoljno dobra šansa da postojeći preduzetnici, mala i srednja preduzeća i ljudi koji žele da šire svoj biznis zajedno sa tom kompanijom rade, jer oni žele u narednom periodu da predstave program da Pirot raste zajedno sa njima, dakle da se podstakne preduzetništvo. Pored toga rekao sam da pripremimo set mera za IT sektor jer smo prepoznali šansu mladih ljudi
i pored inkubatora koji postoji za uslužne aktivnosti, ZIP centar, želimo da oformimo inkubator za proizvodne aktivnosti. Imamo dosta interesovanja ljudi koji žele takozvane brownfield investicije. Imamo dosta ideja na tom polju, mislim da će produktivnost i da će broj ljudi koji u Pirotu žele da nađe posao imati šansu.